Ja znam, drvita je meni više do ovdje ne više. Ja ne volim bilo kakav drugi posao, osim drva. Znači, ti ne bježiš od posla. Ne bježim ja od posla, samo da nisu drva u pitanju. Ajde da kažemo da ako ima neko kome treba radnik, da li na građevini, Ne, da vam kažem, ja se izvinjavam, ali građevina je zeznuta. Ja na građevini nikad nisam radio. Da vam iskreno kažem, ja na građevini nisam nikad radio. Na građevini ja mu ne dam. To je, na građevini nikad nisam radio. To je malo zeznut rad, posao. A Nano, a šta bi ti da on radi? Šta bi ti da on radi? Šta bi mogao da radi? Evo kod mene. Kod tebe? Kod mene. Ali kod tebe nema para, ne može kod tebe zaraditi. Ima naroda donese. Naroda? Narod. Ko što je prije donosivalo, tako nek donese i sada. Eto. Nemam nikoga.